Zašto je 17 stanoč? Znači odmah, čim ovo hvali. Za ona druga. Odmah i druga ideš, okej.
Dvije će pucat, večeras. Kada četiri? 2,7. 2,7, aha. Ovo je Phantom 3. A, evo. Ima još jedna. Još jedna. Tačno, baš vođa uči. Jeno uči, da. A, tačno, baš tačno. Tačno. Sad će drugo, samo jedno zarbi. Opet. Sad će ovo zbunt narod. Za dvije. Evo. Dobro. Sve tu. Jesi uspio gore svi njih? Nisam gore ona uspio, ali ne, ali bit će prilike za opet. Evo je dva kuća osrće. Koji će napis biti? Pa bi će biti prilike. Ne, jer sad ne znam onaj što kaj, ali uglavnom imaš, slušaj moj kanal, Kardinalis. Kardinalis. Ona, i tu ću objaviti kad stigni. Ja sam već tri put objavio, Delić. Znači, Delić. Ja Delić, samo da ja imam. Ja, ima. Dva sam već objavio, samo treći mi se. Hajde tamo, evo slikaj se, slikaj se. Eto, slikajte se. Ja da tamo, nek tako. Mogu vidjeti, to super. Pa ću ja tebe tako. Ajde, ja vas.